Radiša Pavlović iz Otpora, molim vas, zovemo vas da pratite naš skup, nas i akcionara 22. decembra kod Krsta, a posle pred opštinom predaje se krivična prijava protiv načelnika SUP-a Ivana Đorovića i starešina SUP-a. Evo, prebacit ću kod urednika. Dajte mi, molim vas. Televizija. Alo. Da. Molim vas, da li postoji mogućnost danas da pratite skup radničkog otpora i udruženja manjinskih akcionara 22. decembra? Imamo podnošenje krivične prijave načelniku SUP-a i starešinama SUP-a. Pa ništa podnesite. A šta da podnesi? A nešto ti si? Ja sam. Nešto, znači i opet ista stvar. Ne, vi nećete pratiti, to je evidentno. Ne. Ja se izvinjam, je li to neka odluka vaše uređivačke politike diskriminatorska ili... Tumači kako hoćeš, nije diskriminatorska, nego nema razloga da pratimo političke skupove van parlamentarnih stranaka. Pa ne, jel vi ovo mislite da je ovo politika što mi radimo? Apsolutno. To je vaše ubeđenje, a nema veze što radimo na delu. Podnošenje krivične prijave protiv nekoga od strane par stotina ljudi nije vest. Pa podnose se krivične prijave svakodnevno. Pa. Ali ovo organizacije podnose? Ali udruženja građana, udruženje manjinskih akcionara nije politička organizacija, ja predstavljam nju. Kao šef regionalnog centra, pa šta sam ja još, pa je tebe Verko gradonačelnik i funkcioner, pa ti je i predsjednik zajedno za Kragujevac, pa to ne možeš da mešaš. To su odvojene stvari, ali ovo su aktivnosti. A da, o konferenciji za štampe ja ne sporim da ne pratite. Ja isto delim mišljenje. Ne mora da dođeš na konferenciju koji imaće takvu odluku, ali na živu aktivnost. Mislim da nije u redu, nešto? A, dobro. Jel tako, jel se slažeš? Ne, slažem se, ali tvoje pravo, imaš pravo da misliš šta hoćeš. Dobro. Dobro, mislim, meni je neprijatno što se ovim putem mi moramo boriti za ponovo, vi vodite medijski mrak. Znači, vi sprečavate građane da ostvaruju da pravo na informaciju. Naročito kad se krenuo sa demonstracijama. Pa moramo, nešto. Ta televizija je pravljena kao alternativa RTS-u tada i alternativa Globusu. Bio si mlad dečko, ja tebe lično poznajem. Molim? A što vas ne prati RTS? A pa čekajte, jel ti poštuješ zakon ili ne poštuješ? Ja poštujem zakon. Pa ti, ali mi imamo drugačije onda shvatanja i života i shvatanja poštovanja zakona. Pa te, tako da ne bi ni trebalo da postoji uređivačka politika, nego svako ko dođe trebalo bi moralo... A ne, a nismo baš mi tebe svako, par stotina ljudi nije svako. Vi idete na performanse nevladinih organizacija, što drastično smeta građanima. Znači smeta građanima i vi namećete i kreirate svest naroda. Nije... A kojim građanima? Pa svim koji gledaju televiziju Kragujevac, vi ste javni servis. Nevladine organizacije. Pa ima... A ne bi rekao u odnosu na istraživanje gledanosti da im baš novo smeta. Pa dobro, date im više prostora nego nama. Od izbora, kako smo vam podneli krivičnu prijavu protiv vaše direktorke, vi ste osvetnički napravili rez. Ali mislim, dobro, kaže, ničija nije smesija do zore. Naravno, svako treba da svosti odgovornost. Vi ste mladi ljudi i predlog je da ne slušate zlonamerne ljude. A ovo, tebe lično poznajem. Znam te kao korektnog novinara. I zato mi je stvarno, ja sam u šoku što se ti tako ponašaš. Ne ponašam drugačije nego kako je uređivačka politika. Kako kaže Jovan Kamarović? Ne, nego kako je uređivačka politika kući. Uređivačka politika. A to što se finansirate iz džepova građana i dođu građani da vam traže nešto... Da, mi se finansiramo iz džepova 300.000, a ne 100 građana. Nije 300, 256.000 ima. Ali ne 100. Među tih 300.000 je 100, valjda, i 100 nešto vrede. Dobro, nešto. Pozdravite tu gospođu što dobacuje. Pa ne, svi imaju pravo, svaki građanin vama ima pravo da postavi to pitanje. Ja samo želim da ga jednoj kulturnoj formi postavim i da iskoristim ustavom i zakonom garantovana moja prava. A vi ste tu u neprijatnoj situaciji. Pa, mi imamo ustavom i zakonom neka garantovana. Imate, vi ne možda podvedete ovo pod pritisak na medije. Imamo mi samo obaveze na prava, radi ne, ne. To ima samo prava, nema ikakva. Pa vidi, niko, jel brani vama neko da se organizujete da bi ostvarili neka prava? Ne brani. Pa isto, jel to sloboda udruživanja? Molim? A brani vama neko da idete na neku drugu. Pa ne može, tu plaćamo. Znači, onaj ko plaća ima pravo da traži. Malo se pomešali lončići, nije televizija zbog vaših plata, nego zbog informisanih građana. Djeca, nemam vremena, mlatim praznu slavu. Izvini, snimao sam te, nešto? Ne, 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 ne.